Nedelja posvećena upravo najmlađima obeležena je svečano u osnovnoj školi Vuk Karadžić. U razgovoru sa svojima odeljenjima predstavnici na đačkom parlamentu se dogovorili da organizuju jednu anketu, anketirali su sve učenike i predložili nam da pozovemo gospodina da gostuje kod nas i drago nam je da je on pristao, da smo pronašli termin kada može i moram reći oduševljenje učenika je veliko. Pored toga imaćemo istovremeno u okviru saradnje sa srednjom hemijskom školom, naši učenici će napraviti frizuru ove jeseni, bit će taj radio kao i ulepšavanje noktiju, znači manikir. Pored toga sarađujemo sa srednjom stručnom školom Mileva Marić-Einstein. Obično kada gostujemo u osnovnim školama gledamo da to bude interaktivna konverzacija radionica, da ne bude samo moj monolog da ja kažem kako sam najpametniji, kako znam, kako treba da im popujem, ovako treba da živite svoje živote, ovako treba da budete u školi, već jednostavno interaktivno da vidimo kako oni razmišljaju kao nova generacija, kakav stav imaju prema školi, prema društvenim mrežama, pošto sam online kreator i nekako mi je bliže cijela ta tema, pa malo ja njima da približim sve te socijalne mreže, društvene mreže, a i podelim sa njima svoje iskustvo u osnovnoj školi i da vidimo što njih čeka u srednjoj. Mesna zajednica Salajka zdušno učestvuje u organizaciji i Dečije nedelje. Nama su inače deca stalno u fokusu, ali evo ovo je nedelja gde su deca još dodatno u fokusu, odnosno priča usmerena na njih. Ideja vodilja prilikom organizovanja Dečije nedelje jeste da im opet omogućimo novo iskustvo, da im omogućimo nova saznanja, naravno u kombinaciji osluškujući želje đačka u parlamenta da dodamo i nešto novo, odnosno da pratimo savremene tendencije, zbog čega je i između ostalog gost Jaser Štajn, poznati youtuber za decu. Kao lep trag Dečije nedelje ostaće i novi komadi nakita, frizure i još ponešto što su deca ove nedelje napravila.